Dozvolite, prosto Demokratska stranka i opozicija se ne slaže da su ovi zakoni kvalitetni i dobri. Sama činjenica da je preko 104 amandmana prihvaćeno ide u prilog tome da mi praktično danas radimo ovde izmene i dopune predloga zakona koji je vlada poslala. I ne prihvatam da je jedan amandman koji je dat tehnički i nevažan. Ukoliko neko ne razume suštinu izmena i dopuna koje mi očigledno radimo na predlog zakona koji je u parlamentu, to je druga stvar, ali ima veliki broj članova koji se odnose na suštinski važne stvari koji se tiču rada policije, pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, kao i građana Srbije. Tako da, komentari koji se daju vezano za amandmane, ja vas molim da se svako koncentriše na svoje amandmane i naravno pojedinačno na ostale, a ne da pravite od svega toga jednu cirkus sliku u kojoj očigledno imamo situaciju, kažem, da je 104 amandmana prihvaćeno, to se do sad nije desilo, dobro je što je to prihvaćeno, ali je loše što je zakon očigledno koji je stigao u Skupštinu nije bio kvalitetan. Hvala.